Twitteru, kako kome lakše i draže, i sve to pod hashtagom Narod pita. Ne, hajde da predstavim njih dve. U prethodnih nedelju dve video sam ih 18 puta, no šta je problem da ih vidim još jednom, ali ovaj prvi put da su njih dve zajedno u studiju posle svega i posle tog raskide prijateljstva, pa ćemo vidjeti dokle su tu stigle i šta se tu zapravo zbilo. S moje leve strane, Lady Di. Lady, dobroveče, dobrodošla. Kako si? Hvala da te našla. Odlično, hvala na pitanju. Kako si ti? Evo dobro, ti još lepša nego onog prethodnog puta. E, pa hvala ti puno. Što znači duplo lepša od onog prvog puta kada smo se videli. Hvala ti puno. I oči si promenila. Jesam, stavila sam se očila, da. Da, ali stavove i karakter ne. Ne menjam, to ne menjam. Dobre stvari ne treba menjati, više ne kažem da su ti oči bile problematične. Tam vam poslano, dobro. A sa moje desne strane, Jovana Tomić, Matorat. Matora, dobroveče, dobrodošla. Ti ništa nisi promenila. Pa nisam. Ne? Pa za sad nisam, od prošle emisije. Od prošle emisije ne. Nisam. Dobro. Moram da otkrijem gledocima da je Matora ušetala u studio bukvalno 30 sekundi pre početka emisije, kao i uvek do duše, i pozdravila se sa Lady Di, pružila ruku, cmoknule su se i to je bilo onako, što se kaže, cool, kulturno i lepo. Ja sam rekla da i njoj i Mileni i svima ću uvek, ja nemam neku mržnju niti bilo šta. Rekla sam ti prošli put da smatram da je ovo sa moje njene strane iskrenije. Ona ima svoje mišljenje, svoj stav, karakter, nešto preko čega neće preći. Ja isto tako, znači smatram da je ovo iskrenije nego da smo se pljuvale, lizale, pa mirile, ko što vidim da sad je to postao neki trend. Znaš, kao ispljujemo se, pa ako okačemo 30 slika na story, kao mi smo dobri, odemo zajedno na veselje, vidim da je to sada kao zaboravlja se. Tako da mi je draže ovakav odnos sa Lady, iskreniji nego bilo kojih, ne pratim puno emisije, ali ovako kada se čujem sa nekim zadrugarom pa mi kaže, e, slušaj, videla si ovo, videla sam ono, vidim da je sad postao trend, znaš, to čepljenje, druženje, a ono, nema kom ih nije ogovarao i pljuvo među sobom, a verujem i kod Lady, pošto ona je tamo bila, ono, svi dođu da ju se ispovedaju, a niko je nije gotivio, to je živa istina, Lady. Ali, ovaj, draže mi je tako, uvek ću pružiti koško što sam Kačavendi pružila ruku, pa je onda se istripovala u emisiji da brane nešto Marka Đedovića, kao ona nešto da napada, ono, standardno njeno, ono, alpinizam, onaj rektalni, i to je to. Ovaj, i uvek ću se javiti kad je neko normalan prema meni, ne vidim razlog što se ne bi javila i to je to. Lady, s druge strane, ti ne kriješ da su te neke stvari s Maturine strane veoma zabolele i veoma povredile. I kada je Matura u jednoj od emisije, u jednom svoje gostovanja govorila o tom prekidu prijateljstva sa tobom, negde pokazala je žal što je se ispalo tako, ali negde rekla je da u datom trenutku, u datoj situaciji ona drugačije nije mogla i da prosto sada nema ni potrebe za nekim objašnjavanjem, za nekim velikim razgovorima, za mirenjem. Istina. Nego da relacija trebalo bi da ostane ovako kako jeste sada. Ti, s druge strane, si rekla da te je jako povredilo to što ti Matura nije verovala, budući da si se po prvi put, čini mi se, zaklela u svoju ćerku, da bi ona trebalo tada da zna koliko to tebi znači, koliko to tebi sveto i da si se, eto, ispada džabe klela jer ti u tom trenutku poverovala nije. Da, pa meni je krivo zbog te situacije i dalje sam onako razočarana zbog toga što se tako dogodilo, jer ja sam nju stvarno gotivila. Ja sam izdvojila tamo 3-4 osobe sa kojima sam provodila vreme. Nisam neko ko pruža ljudima šansu uopšte da mi se približe i evo, hvala Bogu da sam takvog stava, jer nju sam pustila blizu meni i provodile smo, eto, 8-9 meseci smo bile nerazdvojne, bukvalno. Desilo se šta se desilo. Krivo mi je zbog toga što je sve tako ispalo, što je uopšte došlo do te situacije da ona može da sumnja u mene, ali opet ja ne mogu da zaboravim onaj naš razgovor na onoj klupici kada sam ja njoj prišla. Onako, prvo sam bila razočarana jer nije došla do mene nakon razgovora sa onom nebitnom osobom koja je dolazila tamo i saopštila joj neke laži i nebuloze. Misliš na Sandru Rešić? Da, ona je u tom trenutku izabrala da veruje u samo neke delove iz priče one druge nebitne bitne persone, Ermine, i iz priče izvukla drugi deo u koji želi da veruje od Sandre Rešić. Eto, verovala je da sam ja videla te prepiske. A što znači želi da veruje? U šta je želela da veruje, u šta nije želela? I zbog čega je njoj odgovaralo, ako kažeš da ona želela da veruje u to,
da si ti te prepiske videla, da je to Đuli Pandora potvrdila Sandri ili kako već? Pa ne znam da li je u to želela da veruje, ali je verovala uglavnom. Izvukla je samo one pojedine... Znaš kako? Ako ja dođem kod tebe i slažem te za nešto te ne slažem. Kako ti meni možeš da veruješ da sam ja iskrena? Znači, samim tim, ako je ona već vidjela da je Sandra nju lagala za neke stvari, onda ti toj osobi ne možeš da veruješ ništa. Ne, stvarno, na kraju si ispostavila, znaš, kad sam bila i s Markom, javila se ta, inače, sreda. Izvini, samo sekund, nastavljamo priču, samo ću vam reći, budući da si pomenula sada Marka Đedovića, ja sam upravo dobio informaciju da sutra uveče u ovom studiju se suočavaju Marko Đedović i Marko Janjušević i Janjuš. Dakle, Janjuš i Đedović sutra u ovom studiju gore će sve. Ne, će Janjuš će bude lagan, bolje njega briga. Pa, hoću da ti kažem, budemo videli. Dobro, budemo videli što ti kažeš. Hoću ti kažem, javila se i ta sreda, ne znam da li si gledala. I cela ta situacija, ti znaš da ja mnogo stvari, ono i što smo ja i ti čučorile, nešto, postoje neke stvari, ja sam to rekla u emisiji. Ledi je neko ko je sedeo pored mene. Da, jesu oni meni bili podrška, ja to nikad neću osporiti, niti Milenu, niti ništa. Ja je zvala lažni na Danilu i stvarno mi je pomogla. Znači, to neću da lažem. A Ledi i ja smo sedele jedna pored druge. I mnoge stvari smo govorile ovako, između mene i nje, kao što ja neću Milenu da izdam za neke stvari nikad. Razumeš, niti ona mene, nadam se. Mislim, nema što da me izda. To su neke stvari koje stvarno ne zna ni Marko. Ne, Milena je baš poznata po tome da ne izdaje nikoga. Pa da, ali ne, ti znaš na šta ja mislim. Da, da, da. A ti znaš i cijelu tu priču za Milenu i kad sam joj rekla u emisiji. Da, ti znaš na šta ja mislim. A mogu da budem tri put veće smeće da kažem, ali šta sad, završilo se pa kao treba. Ali čekaj, sad ispada ovde pričam u šiframa. Vas ne znate o čemu govorite, ja pojma nemam. Ne, nego hoću da ti kažem da postoje neke stvari gde mi toliko zadogari poznajemo jedne druge da mi ne trebamo sad nešto lupam. Ako neko tako je da priče ili nešto, da okrenemo očima, stisnemo te, da zna da laže i sve. I kad ti kažu da se sve ide, to lažu. Evo, ja vam kažem, znači, mi smo se toliko poznavale da ja i Lady smo se, što je naravno, pošto su Lady i mene skenirali sa garniture tamo, ja u životu nisam videla da neko toliko može da gleda u nekog. Ja mislim da su više gledali u nas nego u voditelja. I lupam, kad mene Lady ovako udari, kad znamo da neko laže nešto, da laže ili nešto, a kao, vidiš, kao to je ispod stola ovo ono. I postoje tako neke stvari, slažem se i ovo sve što si rekao, nikad neću zaboraviti, ali mislim da je najiskreniji takav odnos. Devojka ne može da mi pređe preko tih stvari, ja isto više ne mogu, muka mi je da radim. Ali čini se da se ni ne trudiš da ti pređe. I onda ispada da ti nije stalo do nje kao prijatelja. Ako si ti pogrešio u tom trenutku, nisi joj verovala, a trebalo je da je veruješ. Izvini, nisi se pokala, nisi se potrudila. Ej, izvini, izašla sam napolje, videla sam da sam pogrešila. Izvini, molim te, evo, dubim na trepavicama na glavi. Koliko, ako mi je stalo do tebe, pa sad, ako želiš da mi oprostiš, da. Ti si lepo rekao. Ja sam odlučila sam u životu jednostavno drugačije da gledam. Više ne dajem šanse, više ne dajem ništa. Zašto bi nešto... To ti je kao veza kad se prekira. I ne treba da daješ Mađora šanse kad je neko drugi kriv. Ne, znam, ali hoću ti kažem, u tom trenutku sam ja sebi bila najispravnija. Mene ne postoji, ja sam bila razložena. Da li, ne pričamo o tom trenutku, pričamo o vremenu koje je usledilo posle. Pa ne, Lady se naljutila u tom trenutku kad je usledio taj razgovor na kraju. Stvarno, osoba ispala patološki lažov, ja nikad u životu nisam upoznala. Koja osoba? Rešićka, to nisam upoznala nikad u životu takvu osobu, ne mogu da verujem. Nije to ni važno, hoću ti kažem, kad se ona zaklala, ona se naljutila što nisam povarala. Ja ti kažem, to sam i Marko objašnjala, ja ne mogu, u tom trenutku nisam. Ja sam u tom trenutku samo gledala se fokusiram na sebe. I to je to, možda sam bila sebična ovako, onako, ali sam bila razložena. Matora, ja tebe razumem kada govorimo o tom trenutku, nego pričamo o periodu koji je usledio nakon. Ja sam htjela, ja sam izrazila želju kod tebe u emisiji i da popričam sa njom i da mi je krivo. Da mi je jedino krivo, pa je Lady... To sam joj još više plus zamerila. Pa je onda Lady davala izjave za mene, ne znam kakve. E onda što se... Nikad, šta sam ja za tebe dala? Pa bilo je na Pinku RSK da te ne zanima to da oprosti. Da, oglasila si se posle njenog jednog gostovanja gde pričala o tebi. Da, ja sam rekla da mi je bilo krivo zato što ti uopšte nisi izrazila nikakvu želju da pričaš sa mnom. Jesi li očekivala njen poziv, njenu poruku, nešto? Nisam očekivala i tome još više me je to naljutilo, zato što... Tebe više to udaljilo od nje i više povredilo na neki način nego ta zakljeta. Onda sam bila ljuta i besna i to sve, a onda sam očekivala kad smo izašli napolje da ćemo opet nešto popričati, da će ona pokazati, samo da će pokazati da je stalo do tog prijateljstva. Ja onda, kad bi ti sada rekla da se sa Mikijem Đuričićem svaki dan čujem, šaljem i slike, i od Dunja, i od Arsenija, i sve, i ja njemu. Da sam sa Stefanom se videla na 30 sekundi i to. Ja imam mnoge ljude koje nisam, jednostavno nisam, nije da se pravdam, nego jednostavno neke stvari... Šta, ne želiš, nemaš vremena, nemaš potrebu? Nije to, nije. Misliš, šta god da je tvoja odluka? Nego kogoda mi je drugar,
I sada da je uz mene razumeće što se ovako osjećam. I to je to, da ne bude kako kažu kao patetiš ovo ono sve. Ja sam izrazila želju ovde javnu emisiji, ona se oglasila posle Pinkrasa i to je to. Ali što se mene tiče... Šta je bila ta emisija? Mislim, ja ne moram da se ovako sa njom sad ispada kao da se prepucavam. Ne, ma kako? Ne, pa treba da rešimo ovo. Ali ja sam očekivana... Ta emisija nije bila odmah sutradan, ona nije odmah gostovala u Narod pita. Ja sam očekivala da će ona se barem udostojiti, da ona napiše poruku. Stvarno sam ovo očekivala da će napisati. Vidjela sam da je ono bila laž što se tebe tiče, uverila sam se i sama. Ne da ja to čujem ovdje u emisiji, nego da mi ona to kaže, razumeš? Mene je zvala ona tvoja poznanica, prijateljica, da goda je ona Tamara me isto da, zvala. Da, Tamara je rekla mi da ti da, zvala. Da, ona me isto da. Zvala. Ja sam bila u tom fazonu, vidi, Tamara me nazvala, okay, ja sam ispala 3 dana pre nego što se to završilo. Amatora nije. Ali ona me je nazvala, pitala me za neke situacije, nebitno, amatora me nije nazvala kad je izašla, razumeš? Nemam ni ja vremena, ne, iskreno. Ja. I ja gledam i jurim i ja, i gledam i da više budem sa svojom porodicom i to sve, ali opet za ljude imam vremena za Slobu, imam vremena za Bojanu, imam vremena za predsjednika, imam tako vremena za ljude koji su bili okej okay prema meni. Ne sad da ja idem da se vidim sa njima da pijem kafe ili nešto. Dobro, evo i sa Bojanom se nisam videla, ali se čujem sa njom negde i onako i razmenimo da. I tu sam sa njom. Nastavit ćemo razgovor, vraćamo se za 30 sekundi i onda uključimo vas. Školski hitnet.